Na kraju, sve moje poruke, sve ovo što sam izgovorio, staju jedno. Vi ste ti koji čuvate našu zemlju. Vi ste ti koji štitite Srbiju. Čuvajte ove zastave koje ste dobili posle 20 godina. Te zastave su vam vraćene. Vraćene su vam posle mnogo prolivene krvi. Vraćene su vam posle mnogo prolivenog znoja i posle mnogo politike, naše sramote, gubitka obraza, ali i danas, kada se ponovo vraćamo slobodarskim, tradicionalnim vrednostima, ja mogu samo da vam kažem, budite ono što ste uvek bili, čuvajte Srbiju, čuvajte Srbiju, čuvajte Srbiju. Živela Srbija!